klasično smo obradili, pa celo je tako jesenje oranje i to ima izvanredan sklop, kukuruz uglavnom, čak ima i nešto gušći sklop za naše područje, znači da tu je negde oko 60.000 biljaka po hektaru, to je jedan sklop koji može da da rekord, ali za taj rekord mu ipak je trebalo da padnu negde krajem juna meseca još 40-50 litara po metru kvadratom i onda bi imali znači rekordne prinose. Inače u jednom delu vegetacije jeste kukuruz krajem i sredinom jula, tu negde oko žetve, kukuruz je izgledao fantastično i već onda smo rekli mi ćemo ove godine imati prinos, imat ćemo dobar prinos, ali kažem te temperature su ga prosto spržile, ali kažem, ja ipak sam zadovoljan kao ratar ovim prinosima koji će hibridi dati u ogledu. Toliko bi ja rekao što se tiče znači, uslova. Znači, klasično je bila agrotehnika primenjena i ove godine, đubrivo smo uneli, je tako, 350 do 400 kg NPK i oko 150 kg ureju predsetveno. I tako dalje, kao i svaki godine što radimo. Ovdje je dobro zemljište, ali to znači, ipak pružamo svakom hibridu da pokaže na neki način, da se iskaže. Znači, i vi morate to da uradite na svojim parcelama bez đubriva, znači nema ni visokih prinosa. To smo odradili, sada da ne ponavljamo to svake godine. I to je to.